Evo, ja želim pre svega se zahvalim prijateljima sa Fakulteta zaštite na radu iz Niša, takođe i kolegama iz Republike Bugarske. Projekat promovisanje održivog korišćenja biomase za dobijanje energije u prekograničnom području je još jedan projekat koji se finansira od strane IPA fondova Evropske unije, a u kojima na neki način učestvuje i opština Pirot. Vi znate da smo mi dosta projekata realizovali, pripremamo se i za neke nove projekte kada budu raspisani konkursi za prekograničnu saradnju Srbije i Bugarske za naredni period. A ono što je bitno za ovaj projekat je da je cilj samog projekta bilo povećanje kohezije i integracije u prekograničnoj oblasti kroz promociju održivog korišćenja dostupne šumske i agrobiomase. I kao što čuje profesora, s obzirom da se mi nalazimo na samom početku Parka prirode Stara planina, koji je bogat šumom, da se ta šuma vrlo često nenamenski seče i koristi, a da je iskorišćenje, i najviše se koristi naravno za toplotnu energiju, a da je iskorišćenje samo 20%, mi smo želeli da čujemo i neke nove metode, da čujemo na koji način poboljšati stepen iskorišćenja drvne biomase, a sa druge strane jedna ovakva strategija svakako puno znači za opštinu Pirot, s obzirom da veliki broj investitora dolazi i upravo je zainteresovan za proizvodnju pre svega peleta, ali i neke druge proizvodnje koje su zasnovane na drvnoj građi.